da li si se ispovedala nekad? Pa jer moramo da pričamo sad o tim stvarima. Ja ne bih. To su baš stvarno neke baš lične stvari. Ali reći ću ti da samo u Boga verujem i ni u što drugo. Nikada... Mislim, ja sad moram, izvini, moram da te prekinem. Ne znam kako si protumačila moje pitanje, ali prosto ja se sećam dok sam živio u svom rodnom gradu, i dan danas žive, Bogu hvala, jedna moja rođaka koja je uvek nama govorila: deco, kad god vam je teško, idite i ispovedajte se. Aha, misliš na to? Da. Da, hoću, pošto vidim izbjegavaš odgovor na pitanje, pa hoću da ti objasnim da ti bude lakše. I mi nikad nismo to kao deca znali sad, znaš, kao sad, znaš, kako kome je god teško da ide da se ispoveda, kako god kome je teško da ide da se ispoveda. I mi smo to tad shvatali na totalno drugačiji način, dok, na primjer, ja danas, kao zreo čovjek, totalno drugačije gledam na to šta znači ispovediti se i zbog čega. I to sve ide s godinama. Razumeš? Ne možeš, tako je, ne možeš ti sada... Jer vidim mislim da nisi razumela šta sam htjela konkretno te pitam. Ne možeš ti mladim ljudima objasniti sada koliko je bitna vera u Boga. Izvini, molim te. Koliko je bitna vera u Boga i koliko sve ono što radimo ništa nećemo promeniti, sve je od Boga. I koliko je bitno da se ne zavaravamo i ne zamlaćujemo sa svime time što nam se plasira, jer previše je svega toga u poslednje vreme. I mnogo smo se odaljili od Boga i zato se dešavaju tako strašne stvari. Da li je bilo trenutaka kada ti je zaista bilo teško u duši i kada odeš u crkvu i nekako se ispačeš i bude ti lakše? Da. Jeste. I stvarno onako možda zvuči ružno, ali prodišeš. Je li tako? Pa da. Olakšaš? Tako je. Pa to hoću da te pitam. Tako je, zato što sve ono što dolazi iz nas samih i iznutra i sve ono što mi izgovaramo i čemu nas sve uči i roditelji, opet kažem, sve to kreće od porodice i Ma iz kuće sve ide. Iz kuće. Ja sad kad bi ti pokazala moje dete kako crta, ti ne mi mogu da veruješ. Ti bi rekao, ne, on to nije nacrt, on je to preslikao. To je... Mogu posle da pokažem ako može kamera da zoomira. I volela bih, zato što se jako ponosim time. Moje dete koje, kad god ga pitam gde želiš da odemo, na primjer, on kaže, pa ajde idemo u neki manastir ili neku crkvicu. Ne kaže da idemo, na primjer, u igraonicu. Ne. Stvarno, i to godinama unazad. I ja toliko volim to kod njega i toliko... Da li je to, Jelena, zato što si ga ti usmeravala? Ja ga jesam malo usmerila, da. Ja njemu jesam približila šta su prave vrednosti života i u kom smeru on treba da ide, ali ne možeš ti decu natirati na nešto ako ona to ne osjećaju. Pa ne može ni tebe, ni mene, niko nikoga. Apsolutno da, a kamoli decu. Evo čekaj, znam gde su mi. Mogu sad da vam pokažem neke slike, evo zato što imam poseban folder. Ima tu mnogo slika, ne znam kamera šta može da uhvati. Da, jasno se vidi, je li tako? Dobro, ovo se baš ne vidi. I koliko on ima godina? Vidi. Naprimjer, ovo je nacrtao kad je imao možda 6 godina. On sad ima 7 godina. Grb neki. Isto grb. Evo vidim, ne znam da li možete ovo da zoomirate. Eto. Da. Pričat ćemo i o njima. Oni su posebni segment u tvom životu, tvoja porodica. Da. Hoćeš mi kažeš kada si se prvi put ispovedala? Hoćeš mi kažeš to? Pa ne. Ne bi da pričam. A što se to ne priča? Pa znaš šta, mislim, nema potrebe sad da ulazimo toliko dubiozu u svemu tome. Ja sam tebi rekla malo pre na početku razgovora, postoje ljudi... Ja hoću tebe kao vernika da pitam, da li je to bitno
Mislim, da Da se približimo spovedate. Da približimo i ljudima to što... Tako je. O čemu ja ti pričam. Tako je. Isto je bitno koliko da se spovedate, isto je bitno da idete na pričešće, koliko je bitno da se posti, ako pitate mene. A šta kada oni ljudi kažu greh ne ulazi na usta nego iz usta? Jesi čula to 100 puta? To se stavlja pre svega. Jesi čula to? Apsolutno. To bi stavila pre svega. Tako je. Znači, u pravu si. Ali nakon svega toga dolazi i sve ostalo što ide uz našu veru. Ja ne znam, mi imamo naravno u školi i veronauku i sve, mi nismo u stvari imali, deca sada imaju, ali ne znam koliko je zaista to deci približeno, baš kako treba. Jer mislim da se mnoge stvari strašne ne bi dešavale da ljudi su veliki vernici. Prosto ti kad si veliki vernik ne dozvoljava ti ono iznutra da izgovoriš neke pogrdne reči, ružne stvari, da ti pomisliš o nekome nešto loše. Znaš, samo kažeš, ej, mi smo tu da oprostimo. A da li su tebe tako učili tvoji roditelji ili si ti osjetila prosto to tako? Pa gledaj, jesu oni mene učili. Jesu mene oni učili, jesu, još od malena, ali sam ja vremenom sebe nadograđivala. Znaš, uz mnoge životne situacije te nateraju na sve to i kroz mnoge životne situacije, ne samo moje, nego kad gledate šta se ljudima stvarno dešava. I koliko molitve su pomogle mnogim ljudima, kakve su se čuda desila. Pa samo pogledajte priču koja je bila plasirana, priča iz Tumana, kakve se zaista čuda dešavaju. Dovoljno je samo to da vidite. Ništa drugo. Apsolutno ne moram ja da pričam niti bilo ko o tim stvarima. To mislim treba da govoriš ako si već u tome i to je lepo, to nije ništa, Jelena, ružno. Tako je, naravno. Razumeš? Naravno. Prosto, Ali znaš kakav smo mi narod, znaš? Jedni odmah će da krenu da pričaju, jao, vidi ova. Onda drugi će da pričaju, ma ajde bre, pustiti bre Boga, bre, idem ja da mi kažu oni šta mene čeka, da mi pogledaju malo u dlan, šta me čeka naredne godine, da mi kažu tamo, znaš, šta ja trebam da radim, šta ne trebam da radim. Zato ti kažem, znaš, podeljene su mišljenja, ali moje mišljenje je samo jedno. I nikada ga niko neće promeniti. Gledaj, podeljene su mišljenja i kada si ti u pitanju. Bože, naravno. I kada sam ja, i to je sasvim i normalno. Tako je. Jelena, koliko je kontradiktorno to što sam naišao, čini mi se, ispravim ako grešim, da si u svojoj mladosti, pa to možemo da stavimo pod to mladost, ludost, išla kod nekoga da ti gleda u karte još nikad u davno. životu. Nisi. Nikad u životu. To je dezinformacija. Znači, totalna dezinformacija. A jel te zanima astrologija? Jel te zanima nešto? Ne. I natalnu kartu nikad nisi čitala? Nikada. Znaš šta, nekako i plašila bi se toga da kao ja sad znam. Da nešto znaš unaprijed. Kao da ne, makar, mislim, pazi, da to nije istina, ne možeš da budeš miran. Zamisli neko ti kaže, ej, slušaj, sledeće nedelje tu nemoj da ideš, to nemoj da radiš, mislim, ne. A i prosto ono što ja u sebi mislim ne podudara mi se sa svemu tim. Jel ti nekad neko rekao još dok si bila devojčurak, bit ćeš ti pevačica? Pa, ne. Ne znaš, uvek tako pevačici i pevači, znaš kao od malena pa kao bit će ona pevačica. Ne, znaš zašto? Zato što ja sam odrasla u Dimitrovgradu. Pre mene, nemoj da me držiš za reč, mislim da nije bila ni jedna pevačica. I, mislim, davne, 2006. 2007. kad sam ja počela da se bavim pevanjem, stvarno su me svi tada podržali. Znaš, i veruj mi, ja sam mislila da ću, eto, pevati ja tu po nekim malim mestima i to je to. Ali da ću ja biti na sceni i deliti mesto sa velikanima naše muzike, naše estrade, sa najvećim imenima. I da ćeš biti deo toga. I da ću biti deo toga, stvarno, ne bi verovala ni osnovno. Da, to je lepo. Kako Jelena Kostov podnosi gubitke? Nikako. Teško? Da. Mislim, kako gubitak može se podnosi? Koliko treba da budeš čelik da podneseš bilo kakav gubitak onako hladno? Da li si jedna od onih koja ume da prigrli tugu i da joj kaže dobrodošla?
Da je svesna toga? Pa znaš šta? Sve zavisi u kom smeru ide ta tuga, znaš. Ako znaš da će ta tuga brzo proći, onda prigrliš tugu i kažeš ti ćeš još malo da odeš, doći će sreća. I sve to tako, sve se to vrti. Kako beše ono pismo kad je majka poslala sinu? Otvori ga za 5 godina. Šta je pisalo? Bićeš srećan. Otvori ga kada budeš najsrećniji. Pisalo je ipak ćeš biti nekada tužan. Tako da sve se to vrti. A i mislim, da li je normalno da budemo konstantno srećni i konstantno tužni? Život je sastavljen od lepih i od loših trenutaka. Mislim, tako je. Prosto negde, prosto život je sastavljen od tih lepih i manje lepih trenutaka.